Završna faza. Pa evo, završna faza, priključivanje. Kaže to li da je to najkomplikovanije? Pa dobro, sve je komplikovano, ali se mora... Mnogo kablova ima. Ali se mora odraditi. I kad očekujete da se sve poveže? Do srede, a? Pa ja se nadam ovaj deo ako jutre distribucija priključi tamo, papirološki da završi, bi trebalo možda i sutra uveče da za ovaj deo 8 ove ćemo posjeti na tamo. Dobro. I tamo se sve radi i tamo se priprema. Ali prvo gledamo ove. Da, da.